toku. Kako malo se on vise, pa mu se petja polomani. Ja, to bi bilo sada prek zarezat. Ja da tega more, pri te stran dveh, ti. Tu more pesete. Pa bolje Dobro, sad se upozriže. Za polhela stavite tam napad. Dubo je u, sej, da? Sve da. Da, pomoj. Lepo kužete da bar u okonček pa si spiki. Napon južog, napon. Jože, daj še to sto bukve se potigne, no. Daj, nekaj, bežim. Ne je malo. Smatio. Ajde, Lupak se pojde. Da me snimaš ko me ne bi trebao. Osim široki piše da bi treba široka zvidala. Neki baj čakamo. A ne. Kako misliš, no? No dobro, daj nas nešto snimao.